Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost je gospodin Vuk Drašković, pisac. Gospodine Draškoviću, dobroveče i dobrodošli u Agape. Dobroveče. Tema našeg razgovora je vaš posljednji roman, koji se zove Dr. Aron, koji, tako je barem mišljenje gotovo svi koji su ga pročitali, se apsolutno razlikuje od svega što ste do sada napisali i koji onako duboko uranja u osnovna egzistencijalna pitanja ljudske duše, gde vi ulazite i u filosofiju, i u religiju, i u kosmologiju, i u pitanja slobode i razna ona pitanja koje postavlja čovek od kada je počeo da misli. Kažete da ta knjiga gotovo 30 godina leži u vama i da se povremeno projavljivala kroz razna druga vaša književna dela, ali da ste inspirisani tom ličnošću rešili da ovu knjigu apsolutno posvetite njemu. Pa nam vi kažite nešto, koja je ta ličnost koja vas inspirisala i zbog čega? Reč je o poznatom beogradskom neuropsihijatru, profesoru Veselinu Saviću. Ja mislim da se takav čovek može sresti jednom u veku. Bio je baš što i dr. Aron, brainstorm, moždana oluja. Ja mislim da on je pripadao onom soju retkih ljudi koji nisu dopuštali mogućnost razlike između mašte i između stvarnosti. Naprosto verovao je da ako se već nešto pojavi kao mašta, kao ideja, onda to mora i da postoji. Ili će da postoji. Oslanjajući se na antičku filozofiju. Tako je. Tako je. Mi uobražavamo da život počinje od dana našeg rođenja. Ja lično mislim da je u mnogo čemu taj stari svet Grka, Rimljana bio duhovniji od vremena u kojemu mi živimo i evo vam dokaza i vaše emisije. Danas u Srbiji na svim njenim televizijama postoji samo jedna duhovna emisija, a to je ova. Sve drugo je manje više u službi nečega što ja zovem sistematičnim zavaravanjem, da ne upotrebim neku težu reč, onih koji to sve gledaju. Ajde da pričamo malo o doktoru Aronu, odnosno Veselinu Vesku Saviću. Zbog čega ste, evo, moram da vas pitam na početku, dali taj pseudonim? Zbog čega Aron? I da li ste... Zato što je Aron moj lik. Ja se ovde pojavljujem u ulozi tvorca. Jeste, i pisac je zaista kad stvara u poziciji Boga. Od njega zavisi i ko će neko da bude, šta će da govori, kako će da živi, kako će da umre, šta će ga sve u životu čekati i napokon i to kako će se zvati. Međutim, ja nisam slučajno izabrao ime dr. Aron. Kao što znate, Aron je bio Mojsijev brat, stariji Mojsijev brat. Mojsije je taj koji izbavlja Jevreje iz egipatskog i faraonskog ropstva. Aron je s njim. Mojsije je taj koji 40 godina u krug pustinjom vrti Jevreje, jer mu
vrhovni kako kaže moj glavni junak, ne dopušta da pređe reku Jordan i uđe u Hanaan, obećanu zemlju koja je Jevrejima obećana po izbavljenju iz ropstva faraonskog. Dolazi i do pobune protiv Mojsija i posle svih čudesa koja je on pokazao Jevrejima, oni će u jednom trenutku razočarani, nestrpljivi, da se klanjaju i zlatnom teletu. Napravit će kip od zlata, teleta, kojemu će početi da se mole i tu će ih Aron da podrži iz nekih taktičkih razloga i tako dalje. U svakom slučaju, Aron je uz Mojsija, ali na kraju Aron će biti taj koji će Jevreje da uvede u obećanu zemlju, a Mojsiju neće biti dopušteno da uđe tamo. Neki kažu da je Bog time zbog nečega njega kaznio. Ja lično mislim da nije, nego ga je nagradio time da umre u svojoj čežnji, u svom snu, izvan obećane zemlje, i da ne bude odgovoran nekoliko vekova kasnije za posrnuće svoga naroda u obećanoj zemlji, kada će zapravo da se ispuni neka pretnja koju je Bog uputio Jevrejima preko Mojsija, da će moći sve, samo jedno neće smeti, a to je da se ogreše o sva ona dobra koja će im biti poklonjena, da zaborave Boga, da postanu oholi, da postanu bezbožni, i zato Aron. Da, Aron, čak i postoje neki koji prave paralelu između Arona i Hristosa. Ono što je Aron za jevrejski narod, to je za hrišćanski narod Hristos. Izgleda upravo po tome što će Hristos biti taj koji će spojiti Boga i ljude. Pokušati da ih spoji. Lično mislim, i to je i stav mog glavnog junaka, doktora Arona, da je osnovna razlika između Mojsija, Mohameda i Hrista u sledećem. Mojsije želi savršenog vernika. Mohamed želi savršenog ratnika za veru. A Hristos želi savršenog čoveka. Možda je Hristos zaista, to je moje mišljenje, dozvolite i moja mašta, bio je pokušaj Boga da naknadno, odnosno vrhovnog uma, da naknadno interveniše, ne bi li ljudi postali onakvim kakvim je želeo da budu u trenutku kada je stvorio čoveka. Možda je i sam vrhovni um priznao grešku, stvorivši čoveka sa svim osobinama da postane savršen i davši mu slobodu punu da on dođe do toga savršenstva. Međutim, čovek je zalutao, utonuo je u mržnje, u smrti, u grehove, i onda stiže Hristos da bi naknadno intervenisao i na svom primeru pokazao kakav čovek treba da bude. Malo je ljudi koji su krenuli za Hristom. Zato mislim da taj pokušaj, bar do današnjega dana, nije dao očekivane rezultate. Hristos, naravno, što Aron kaže i šokira mnoge koji su ga čuli, nije bio hrišćanin. Nije bio ni musliman, nije bio ni... Naprosto, hrišćanstva u tom trenutku za njegovog života nema. Ono niče iz njegove žrtve, iz njegove smrti, odnosno iz njegovog vaskrsenja, iz pobede nad smrću. Sada, mi imamo na zemlji koliko? Blizu 2 milijarde danas onih koji se nazivaju hrišćanima, a među njima verovatno jedan simbolični procenat onih koji razumeju šta to znači. Ako je Hristos neko u koga su zagledani i koga hoće da slede, onda iz temelja se moraju menjati učenja svih hrišćanskih crkava, jer u mnogo čemu
odudaraju od Hrista, negiraju Hrista i potiru Hrista. Vidite, u Novom Zavetu, kada ga pročitate, nećete naći jednu jedinu reč da Hristos govori o ovoj naciji, o onoj naciji, o ovom plemenu, o onom plemenu. On je usredsređen na čoveka, na individu, i on hoće jedno da u tu individu, u tog pojedinca, bez obzira ko je on, iz kog plemena, iz kog naroda, kojim jezikom govori, koje je boje kože, da li je bogat, da li je siromašan, usadi vrlinu dobra i vrlinu ljubavi, da ga učini stvorenjem koje će da voli svakoga oko sebe. Pa čak na jednom mestu eksplicitno kaže, nema više Grka ni Jevreja. Svi smo isto u Bogu Otcu. Tako je. To su Hristove reči. Tako je, nema više Grka ni Jevreja. Ne samo, dakle, da ne pominje naciju. On je zapravo ignoriše. A crkve, naročito posle Milanskog crkva, edikta kad je postala državna religija, kad je Konstantin hrišćanstvo proglasio za državnu religiju, mnogo toga počinje da gubi što je do tada imala kao progonjena religija, koja je zaista bila zagledana u te principe Isusa Hrista. Posle toga crkve sve od reda su zapravo se pokvarile od Cezara, od vlasti, od privilegija, i što su privilegije bile veće je bilo skretanje od izvornih načela. Jedno od najvećih skretanja je bila ideoba crkava i ratovi između jednih, drugih, trećih, katolika, protestanata, pravoslavnih. Sve je to s onu stranu onoga što nazivamo Isus Hristos, i to Aron, koji je apsolutno privržen, naime, on je opsednut Isusom Hristom, a istovremeno on je pun čemernih zamerki na crkvu, svaku crkvu koja nastupa u njegovo ime, zaklanja se u njega, a zapravo ga u mnogo čemu negira. Da, imate na jednom mestu gde govorite o savršenstvu Hristovom i o nesavršenstvu hrišćana, što je u stvari jedan naslov knjige Nikolaja Berđajeva koji je o tome pisao. Tako je. A i ne samo to, nego doktor Aron, kada je otišao u penziju, osetio je veliku samoću. Iz te samoće počeo da osjeća i veliki strah od smrti, odnosno da nije možda proćerdao svoj život. I onda užurbanim koracima pokušava, kroz vaš roman normalno i vašu fantaziju koju ste govorili, da dođe do tih odgovora na ta pitanja. Kao kruna svega, on čak i tamo kada je držao taj govor u Jerusalimu, ne izgovara tu misao koja mu je bljesnula, koja mu potamnila da se sva istina čoveku projavljuje kroz jednu jedinu ličnost, a to je Isus Hristos. Jeste, počeo je, na engleskom je držao predavanje, počeo je da govori, i da li slučajno, kad je trebao da dođe do centralne misli, da je Hristos zapravo i alfa i omega, što bi u očima jevrejskih slušalaca, u ušima jevrejskih slušalaca moglo da izgleda dosta drsko i provokativno, od jednog profesora iz Srbije, koji je našao baš da im u Jerusalimu pričao svemu tome, njega je napala nesvestica i on odlazi u bolnicu, a to što je želeo da kaže ostalo je nedorečeno, ali je ipak u romanu kazano. Uzgled bude rečeno, to izgovara čovek, to je hteo da izgovori čovek koji jeste Srbin, ali koji je istovremeno opčinjen jevrejskom istorijom i koji u samoj jevrejskoj istoriji pokušava da traži odgovor na pitanje zašto je vrhovni tako postupao sa svojim najmilijim odabranim narodom.
On veruje u to da su Jevreji odabrani narod, izabrani narod Božiji, a istovremeno razume i to i kaže da na zemlji ne postoji naroda koji je toliko bio surovo kažnjavan, proganjan, na kraju i rasejan po svim kontinentima, na kraju i našao se na ivici biološkog nestanka usled nacističkih zločina, da bi opet posle svega se desilo nešto što je čudo, da jedan san, jedna volja, jedna želja Jevreja koji 2000 godina su proterani iz Jerusalima i sa svoje te zemlje, maštaju o Jerusalimu, o Izraelu, o svojoj državi i da ta ideja se zapravo materializuje 48. godine kada se proglašava država Izrael. To je takođe u domenu fantastike, odnosno dokazuje da sve zapravo što je želja, ako je vera snažna, ako je misao uporna, dovodi do realizacije. I zato on žali što u Srbiji ne može da nađe takvu upornost i koncentraciju misli. On je računao oko 200.000 ljudi. Dovoljno bi da ima u Srbiji oko 200.000 ljudi koji isto misle. Snažno, sa uverenjem, i to bi postala stvarnost. I on je verovao da je odrastao u Izraelu među njima i da je oko 200.000, tamo bi našao 200.000 ljudi koji bi snažno podržali njegovu misao u letu kroz vreme i da bi mnogo šta se otkrilo, dokazalo i promenilo. Da, on na toj večeri bukvalno tvrdi da bi se svet u sekundi promenio ukoliko bi ljudi počeli da žive zaista iskreno po Hristovim učenjima i principima, da svako svakog zavoli, da oprosti dugove u krvi, u novcu i da bi u tom trenutku čak i najteži bolesnici ozdravljeni. Tako je to sada nauka već i dokazuje. Ali ne možemo mi da dovedemo čoveka u takvo stanje savršenosti bez opijata. Jer malo je ljudi savršenih, možda ih na celoj zemlji ima toliko da se mogu izbrojati na prste dve ruke. Malo, premalo. Ali je dokazano da čovek doveden u takvo stanje, kada počinje da oprašta sve loše što je njemu učinjeno, maltene da se on izvinjava onima dužnicima svojim, da oprašta dugove, da voli, da se raduje jutru, večeri, sreći drugog čoveka, lepoti drugoga čoveka, da zapravo tada ima utisak da i nema tela, da je sav u nekakvoj energiji sreće i da se i kancer u takvom stanju povlači. A šta je po vama razlog da ima tako malo ljudi? Šta je to što čoveka sprečava da počne da živi po tim principima? Iako izvorno izgleda svi ljudi znaju da bi to trebalo da bude naš način života. Pa opet je to pitanje na koje se ne može jednostavno odgovoriti. Jer moglo bi da se postavi pitanje, a šta je to što tera ljude da čine tolika zla? Ne samo da ne mogu da budu savršeni, nego postaju savršeni zločinci, monstrumi, i pre Hrista i posle Hrista. Glavno zanimanje ljudi bila je smrt, ubistvo drugih ljudi. Svakoga dana, hiljadama godina, odvija se jedna ista drama, ljudi ubijaju ljude. Zlo bukvalno ne silazi sa pozornice. E pa sad, zašto je to tako? Ne znam. A možda i znam. Znam nešto drugo. Da nije dobra, mi ne bismo mogli da upoznamo zlo. Da nije zla, bilo bi besposleno dobro. Ja, verovatno, pod
uticajem doktora Arona, koji je sa stranica mojih romana progovarao od noža pa na ovamo, u molitvi kroz razmišljanje jednog svoga junaka postavljam pitanje, pa da li u ljudima, među ljudima i na zemlji ima više zla, mržnje, ima li više mržnje ili ljubavi? I odgovor je, čini mi se nesumnjiv, mnogo, mnogo više mržnje. Pa kako onda živimo? Kako opstajemo? Pa izgleda, samo zahvaljujući tome što je ljubav stostruko, hiljadostruko jača od mržnje. I ne treba vam mnogo dokaza. Ja nisam pročitao nigde, niti sam čuo od bilo koga da je neko toliko nekoga mrzeo da se zbog mržnje ubio. Pokrenula ga mržnja prema nekome da izvrši samoubistvo. Ne, mržnja je kukavička. Ljubav je velikodušna, ona se žrtvuje. Majka će poginuti da brani dete, muž će poginuti da brani ženu i tako dalje. Znači, ta snaga ljubavi drži nas u životu. Ja sam zaboravio da kažem na početku da ste vi rešili da poklonite 5 knjiga onim gledalcima koji se prve jave na telefon 3612-111. Ostavite vaše ime i dobit ćete knjigu Vuka Draškovića, Dr. Aron. Gospodine Draškoviću, da malo približimo još više ličnost Veselina Veska Savića, za koga su neki smatrali i da je genije, kao što vi to mislite, i da je ludak, jer je bio zaista neobičan čovek, ne samo po ponašanju, već i onome što je govorio. On je bio kao mladić zanesen komunističkom idejom, ako je to istina ovo sve, da se ne meša i to sa fantazijom, to gde pominjete njegovu biografiju, da je otišao u Moskvu, a nije. Taj Veselin Savić nije. A nije. To je doktor Aron išao u Moskvu i u Španiju, u građanski rat, i u Francusku, i u Ameriku. Jeste. To je doktor Aron, a ne Veselin Savić. Veselin Savić je, uzgled budi rečeno, bio oženjen čovek i moje kćerku. Bila i na promociji romana, a doktor Aron je samac, samotnjak. Veselin Savić nije imao Saru, niti išao u Izrael, u Kapernaum da sahranjuje svoju studentsku i jedinu ljubav, promašenu sreću. Sad, naravno i kod Arona i kod onoga ko je inspiracija za Arona, nesumnjivo je da postoji osjećaj promašenosti života. Znate, ako ste od vrhovnog uma, kako su i jedan i drugi govorili, nadareni za nešto veliko, i ako vi u ovom prolaznom životu protraćite to vreme, a obično to čine oni genijalni ljudi koji su uzgledi fizički privlačni, pa onda oduzmu im vreme žene, pa onda skitnja provodi, a usput ako vole i da kockaju, i da popiju, i da se bave političkim i raznoraznim drugim praznim naklapanjima, a sve su to voleli i Aron i Savić, onda u jednom trenutku shvate da je groblje blizu i počinju da žale zašto su na te prolazne slasti potrošili svoje dragocene godine. I zato Aron u jednom trenutku kaže, psuje i svoje lepo telo i svoju duhovitost i kozerstvo i šah. Godine je proveo za šahovskom tablom, mlateći u ništa i zbog ničeg. I kaže, da sam makar bio fizički hendikepiran, nepokretan, ja bih dodirnuo zvezde. Zna on da je mogao da dodirne zvezde i eto. Pokušava iz staračkog tela da izvuče svu onu silu koju zapravo nije izvlačio kad je bio mlad,
Uspeo je, sve što je hteo završio je, ali je to bilo toliko naporno zapravo da ga je to i ubilo. Mogao je on još da poživi. Da, naime, on je vršio razne eksperimente na sebi, a i na drugima, putem nekih magneta. On je pokušavao da naelektriše epifizu, žlezdu, za koju je smatrao da ima istu rezonancu kao i čitava galaksija i da je u tom trenutku moguće da putem misli čovek dođe do izvesnih kapija vremena. Jeste. To je govorio baš, evo, Veselin Savić. Evo, pogledajte, šta vi vidite na onom ekranu tamo sad? Pa, vidim nas. To je on isto pitao nas kad smo bili kod njega i mi smo tako odgovorili. A on je govorio, ne, mi ne vidimo sebe, nismo mi smo ovo. Ako smo i ovo. I to je po znakom pitanja. Ono su samo naši odrazi. I ono se moglo da gleda i za vreme Hamurabija. Samo što nije bilo izmišljenih sprava, antena, repetitora i svega onoga za prenos slike našeg odraza koji je realno i tada putovao u vreme, u Vaseljenu, i on drži da naš um nikako ne može biti vrhovni um i da iznad našeg uma ima vrhovni um i njegove su sprave i veće i savršenije od naših ovde. Prema tome, gore, negde u Vaseljeni, na kapijama vremena su veliki televizori, repetitori, antene, jedan vrtlog stalnog kretanja onoga i života, onoga što se dogodilo ovde. Ne u materijalnom obliku, nego u obliku odraza. I zato će on da putuje kroz vreme. Nauka je umeđu vremenu zaista dokazala da jeste ta žlezda epifiza, da su njeni magnetni talasi učestalost identični sa zemljinim magnetnim talasima zemljinih polova, a opet zemljini polovi sada počinju polako da se pomeraju i nauka traži odgovor zašto, a verovatno i cele galaksije. I ako bi se taj južni pol nadražio, onda se dolazilo u stanje aktivnog sna, kad je svest budna, aktivna, a odvaja se od tela i ide brzinom koju sama poželi i zada sebi u prošlost. I tako je on uspeo da vidi i tvrdio je da je video zaista uživo, da je posmatrao Golgotu Srbije u Prvom svetskom ratu. I tera i onoga Amerikanca, mladog onoga poručnika, da i on gleda, ne bi li našao tu svoju ljubav, i taj Amerikanac to gleda, i ne da gleda, nego nauči srpski jezik. A išao je i da gleda Kosovsku bitku i nikad nije verovao da se onako odigrala. A došao je bio i na ideju. Da li je to bilo izvodljivo ili ne, ne znam, umro je. Da on kad krene prema Kosovskoj bici u mislima, da svrati na neko bojište Drugog svjetskog rata, najverovatnije na Kursko, da prevuče jedan tank sa Kurskog bojišta, sa Kurske kapije vremena, na Kosovsku, Srpsku kapiju vremena i pritekne u pomoć Lazaru. Znate, ovo izgleda nemoguće. Ja lično mislim da je moguće. I ja verujem da nema mogućeg ako vi duboko ne verujete u nemoguće. Napokon, i sami Isus kaže, maloverni, samo vere vam treba. Kao zrno gorušično. I moći ćete brda, planine da pokrećete. Doktor Aron govori da postoji nekoliko kapija vremena ovde na zemlji i da su epicentri u Jerusalimu, Kapernaumu, u selu Gromuška. Gromuška, da. Da je jedan... Takođe i u Srbiji postoji, naime, u nekom selu. Za neke od kapija vremena saznao je od Tesle. I on to ne krije. A neke je sam on pronalazio,
I jedna od tih je imala svoje svoj zemaljski oslonac, epicentar, kraj jednog jezerceta malog, u Srbiji, negde blizu Kragujevca, i on je, kad je to otkrio, požurio da od seljaka kupi to imanje i tu je napravio sebi neku kućicu i onda je u tu kućicu unosio aparate svoje, opremu je nabavljao na čudesan način, neku kosmičku. Govorilo se, po Beogradu se pričalo da je špijun. On je na to odgovarao ovako, jesam i to svači. Verovatno je nešto od te opreme koja mu je trebala dobio od Rusa, nešto od Amerikanaca. Uglavnom tu je on pravio te eksperimente sa putovanjima u vreme. Aron priča da je razgovarao i sa Teslom i da mu je Tesla pričao šta je od svega toga što mislimo da je nemoguće, da je u stvari moguće, i da Tesla je imao nameru da napravi drugo sunce koje bi sjelo nad Velebitom i da bi osvetljavalo od Karpata do Atlantika. Jeste. I razna druga čuda gde se prave poređenja između one tunguške eksplozije koje se desile. Ima ideju da energijom crne rupe, da se energija crne rupe koristi ovde na zemlji. To bi bio taj kosmički perpetuum mobile. I onda nema zagađenja, nema potrebe za ovim Kopenhagenom i za ovim svim. Naprosto dobijala bi se čista energija u neograničenim količinama. Po tome Tesla i pričao, čak je patentirao radijantnu energiju okoline. Jeste. A istovremeno izgleda da ta priča Aronova o tome da mu je Tesla poverio da to što se desilo 1908. u Sibiru nije rezultat pada nikakvog meteora ili meteoroida iz kosmosa, nego da je to naprosto bila jedna energetska raketa ispaljena sa neke od kapija vremena, da je prvo ušla u zemlju i onda dole eksplodirala i odozdo naviše napravila krater, a ne odozgo nadolje, i da je on zapravo u snu za to saznao. I nekoliko meseci pre nego što će to desiti, Tesla je tražio da mu nabave karte Sibira i to baš toga područja. Sad posebna je zagonetka, to treba ispitati da li je baš tako bilo, da su oni šamani, kako li se zovu ti stanovnici toga područja, pre eksplozije odjednom iz čista mira se povukli iz toga područja i da su otišle i životinje, tako da žrtava nije bilo, osim što su postradale biljke i ona su živa bića. Da, to je tačno, ja sam čitao o tome da su šamani rekli svojima da se isele odatle, su životinje po instinktu otišle, a takođe je činjenica da je pomoćnik Teslin, šerif, pre eksplozije išao u Vašingtonsku biblioteku da trebuje karte Sibira. S tim što postoje jedan deo naučne javnosti koji smatra da je, pošto u to vreme još uvek bila u funkciji ta kula čuvena Wardenclyffe, dakle Tesla hteo da umreži gotovo čitavu planetu i energetski. Da. I da je možda on datle napravio jedan eksperiment, ali zanimljivo se nije oglašavao tim povodom uopšte Tesla. Da nije teo da tumači tungušku eksploziju. Pa sledilo bi pitanje koje sledi u romanu. Ako si znao, ako si verovao u taj svoj san, ili ako te je misao odvela do tih koji su to uradili gore, zašto nisi upozorio ove u Rusiji? Sad, verovatno se nije oglašavao da bi izbjegao ovo pitanje. U svakom slučaju,
živimo u uverenju da čovek nikada neće pouzdano sakupiti dokaze o postojanju Boga. Niti će pouzdano sakupiti dokaze da Boga nema. I u tome i jeste tajna i lepota života. Posledice bi, verujem, u oba slučaja bile jednake i katastrofalne. Kad bi ljudi dobili sada na tanjiru dokaze da Boga ima i šta sa njima biva i u kakvo blaženstvo odlaze, ogromna većina bi odmah rešila da prekine ovo mučenje ovde i da što pre ide na taj susret i viđenje sa Bogom ili stapanje sa njim. Kada bi se pak doznalo neoborivo da Boga nema, onda ovde na zemlji nastupa moralni haos. Nema više principa ni dobra ni zla. Nema nikakvih moralnih kočnica. Ljudi rade divlja. Ja mislim da bi podivljali i bukvalno u panici bi mnogi prekraćivali život, jer zašto da se još muči kad za koju godinu ili deceniju, a to prođe kao dlanom od dlan, padaš u večno ništavilo. Na nivou filozofije, na nivou književnosti, pre svega, mora se podsticati nada da ne može nikako biti da smo ništa bili pre rođenja i da ćemo biti ništa kada se naš život završi. Nauka će mnogo toga da dokaže, ali nikada sve do kraja. Evo sada se uveliko govori o K-umu, kosmičkom umu. To mu je sada formula. Vodeći kosmolozi, futurolozi slažu se o postojanju K-uma. To je vrhovni um doktora Arona. Sad se vodeći evolucionisti koji su evoluciju spontano proglasili za svoga Boga javljaju, kao Richard Dawkins, i kažu, pa dobro, u redu, ali prihvatit ću tu kosmičku inteligenciju, taj kosmički vrhovni um, ako mi podastru dokaze da se do njega došlo evolucijom. Nije se moglo do toga uma doći evolucijom, ali recimo i da se je moglo doći evolucijom, zašto onda uobraženi ateisti, to je jako moderno biti ateista, govore da smo mi zapravo kraj evolutivnog procesa. Naš um je vrhovni um i nikako s evolucijom nije moglo stvoriti ništa pametnije od nas. Neki um iznad nas, to je crna rupa. Po meni, u njihovom razmišljanju. Sada, šta će se desiti za koju deceniju? Kada se obistini ono što će se, verujem, obistiniti, da će zapravo kompjuterski čipovi menjati mnoge čovečije organe. Čovek će umjesto srca nositi kompjutersko srce, umjesto pluća nosit će kompjuter, umjesto nekih delova mozga, ugradit će mu čipove i tako lečiti bolest. Kako onda neko da kaže da je taj kompjuterizovani čovek nastao evolucijom? Neće moći. Nego će morati da kaže da je proizvod uma, ljudskog uma. Ali to je i logični dokaz onda da je i čovek takođe proizvod nekog uma. Svaka tvorevina mora imati svoga tvorca. A taj um koji je stvorio čoveka, eto, doktor Aron naziva vrhovnim umom. Drugo je sad pitanje kako je došlo do vrhovnog uma, ko je vrhovni um stvorio i tako dalje. U svakom slučaju, ja bih voleo da ova moja knjiga podstakne pre svega mlade ljude da maštaju, da sanjaju. Bez toga nema ničega.
naročito one koji su naklonjeni književnosti, filosofiji i nauci. A Boga mi, i fizici, i matematici, sve veliko što je čovek stvorio, prvo je bilo kao san. I ljudi, ti prvi sanjari proglašavani su ludacima, jereticima, a zahvaljujući njima krećemo se, eto, ka zvezdama. Gospodine Draškoviću, evo ostalo nam je možda još jedno 5 minuta, možda koji minut više do kraja emisije. Kažete da je doktor Aron, baš kao Ivan Karamazov, ispred sebe postavio jedno i centralno pitanje. Pitanje Boga, odnosno pitanje smrti. Vi sada kroz... I života. Pitanje života i smrti. Odakle život izvire? Imate tu i kokoška i jaje, šta je starije, tu rešavate dilemu. I gde smrt uvire? Ovo nije pitanje partijsko, ni nacionalno, ni staleško. Ja mislim da ovi ateisti govore veliku neistinu kada tvrde da njih nikada ovo ne interesuje. Ovo su najbolnija pitanja svakog živog čoveka. Nema bolnijega pitanja iznad ovog pitanja. Ko smo i šta će biti s nama? A od kad ste vi počeli razmišljati da pokušavate da nađete odgovor na ta pitanja? Ja, otkako pamtim za sebe. Pa pogledajte šta je filozofija. Pa svaki čovek je najpametniji kad je dete. Ja lično mislim da su filozofija i književnost discipline koje pokušavaju da traže odgovore na pitanja koja postavljaju deca kad progovore. Šta prvo pita dete? Ne pita tata u kojoj si partiji. Niti zna šta je partija. Pita odakle sam? Kako sam nastao? Odakle je sunce? Kako je nastalo sunce? Zašto vetar duva? Baka umrla. Šta to? Hoću li ja videti više baku? Znači, ona centralna pitanja, najpametnija pitanja postavljaju deca, a onda ljudi kad odrastu i tobože postanu pametni, ignorišu potragu i maštanje za tim centralnim pitanjima. Gospodine Draškoviću, vi ste 2 puta imali onako direktno suočenje sa zlom i praktično smrt vam je dahtala nad vratom. Dakle, ali nekim čudom vi ste ta 2 atentata preživeli. Prividno, jer ako vam ginu najdraži oko vas, pored vas, vama na rukama, pitanje je zapravo da li sam preživeo. Sve je to relativno. Zato ja govorim da od Ibarske magistrale živim slučajno. Ali pogledajte, ja kad pišem nož je možda bio i drzak pokušaj jednog tada mladoga pisca da se uhvati u koštac sa najvećim zlom koje se dogodilo u Pavelićevoj Hrvatskoj od 1941. do 1945. godine. Iako taj pisac, odnosno ja, nije imao nikakvo lično iskustvo o zlu. Niti ga je video, niti ga je doživeo, niti ga je preživeo. Sada Arona pišem sa jednim proživljenim iskustvom kada čoveka koji je upoznao zlo, bio mu u vrtlogu, u samom centru. To je jedna druga osmatračnica. To sam teo da vas pitam. Koliko su ti događaji promenili vaš pogled na svet i da li ste pokušavali da date odgovor na pitanje zbog čega ste preživeli, na koji način, jer u onom prvom atentatu svi oko vas su ostali mrtvi? Pa ja nerado o tome razmišljam javno. A stalno o tome razmišljam. Nerado govorim javno, a stalno o tome razmišljam. Kad se poklopi mnoštvo slučajnosti, onda se ne može govoriti o slučajnosti.
Gospodine Draškoviću, evo, mi smo stigli do samog kraja emisije. Ja se nadam takođe kao i vi da će ovaj intervju, kao i ova knjiga, biti podsticajna, ne samo za mlade i za starije ljude. Evo vidite, Aron je u poznim godinama onako intenzivno tragao za tim pitanjima i dok smo živi trebalo bi da postavljamo ta pitanja. A i posle. Hvala vam još jedan put na gostovanju Agape. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste bili sa nama. Reprizu možete pogledati sutra u 15 časova i 5 minuta. Prijatno. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.